I evo mi ona i ja zajedno ovde u studiju. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, dušice, bolje te našla. Moram ti kažem da divno izgledaš. Kad godiš za drugari i zadrugi, uvijek nešto kukaju na ovo, na ono, žale se, a svi izgledaju kao da su bili negde na nekom lepom godišnjem odmoru. Kako je tebi bilo u zadruzi, da te odmah pitam? Prelepo mi je bilo. Bilo je dosta teško u nekim situacijama, ali kada sumiram utiske, jedno prelepo iskustvo. I drago mi. Ja moram odmah da ti pitam, kada reč o svim ovim situacijama u zadruzi, ti si bila jedna od onih retkih zadrugara, koja, zadrugarki, još generalno zadrugara, koja definitivno zna razne neke stvari o onome što se dešava u zadruzi, ali nisi bila jedna od onih koja će to u svakom trenutku ili kad god može ili kad joj se ukaže prilika da iskoristi protiv nekoga. I ti mi se čini mi se pokazala onako jako lepo da umeš da se ponašaš i za tim crnim stolom, a negdje i to se ulično kaže onako da ne uremiš među ostalima, da im još dodatno ne otežaš možda neku situaciju. Kome je u ovom trenutku najteže? U ovom trenutku zbog odlaska, pa eto, da kažem, možda Mimi. O vašem odnosu se mnogo govorilo, kao da dve devojke ne mogu da se druže lepo, nego su odmah krenule razne priče i pitanja i na igrama istine o tim raznim silnim emocijama, da li postoje ili ne postoje. Koliko ti je smetalo to što je vaše druženje podiglo prosto tako u prašinu, pre svega među vašim cimerima? Pa, mene to negde nije ni moglo da dotakne. Opet, s druge strane, zavisi kako se osjećam. Nekada budem, eto, nervozna zbog toga i ona i ja. Jednostavno hoću da se pomerim. Kako god prođe neki za drugar, tako dođu, smeju se, dobacuju automatski. Samo, eto, samo ti događaj, te situacije kad tako neko dobaci, nekada odreagujem kada me ne zanima, nekada me iznervira, eto, kada puno ljudi prolazi konstantno tako dobaci. Inače, ovako nisam imala problem neki sa tim, zato što ja znam šta i kako je, tako da nema potrebe da se nerviram. Kaže mi, kako se sada osjeća, to je ono što smo negde najsvežije, što možemo da vidimo, jeste koliko je u ovom trenutku, pa tako kažem, tužna Maja. Šta se dešava između nje i Janjuša? Šta se dešavalo? Prosto su pokušavali da poreknu sve ono što smo svi mi negde videli, a to je da to odavno nije više bilo samo drugarstvo, a čini mi se i ta tuga koju vidimo u njenim očima ili kad god se posvađa sa njim, a kada je odbrani ta ozarenost na njenom licu, negde nije samo prisutna kada je reč o običnim drugarima. To je, čini mi se, neka druga vrsta osmeha ili ponosa. Koliko je Maja zaista zaljubljena u Janjuša? Ja sam više puta ponovila i dalje se držim toga. Maja odlepila za Janjušem. Ona ne vidi dalje od Janjuša, definitivno. I to je toliko providno, to se toliko po njoj vidi da jednostavno suvišne su reči, sve se vidi. Sve kao što je na klipovima, ko zna što još ja nisam videla, ali ovo što sam ja videla, to je jednostavno taj pogled, govori više od 1000 reči, nema potrebe bilo šta više da se priča. Jesu li svesno ušli negde u taj odnos? Stalno potenciraju to. Eto, bilo je par situacija u kojima je delovalo da smo prešli neku granicu. Eto, više to nećemo da radimo, ali mi smo zaista drugari, ali svi smo videli ono što su videli i svi gledalci, bez ikakve želje ili namere da bilo kome naudi, ali jako je bila slaba ta neka njihova odbrana i kada reč o onome što su zadrugari pričali, da su oni samo prijatelji. Kakva je Janjuševa uloga u svemu tome? Koliko je on zaista svestan toga da je Maja u njega zaljubljena i šta je sa njegovim emocijama? Janjuš je siguran svestan toga, jednostavno ne želi da prizna samo, krije to iz ne znam kog razloga. Jednostavno, možda zato što kada bi rekao da zna da je ona zaljubljena, drugi bi ga pitali zašto si ti dalje tu, zašto se druži sa mnom, zašto se ne odaljiš od nje. Njemu je lakše da priča da on ne zna i sigurno postoji sa njegove strane nešto više, jer on se tako ne bi ponašao, ne bi trpao sve to. Malo je falo ja to i da ode kući pre neko veče. Nije to bez razloga. Naravno, svakome nedostaje. Da li bi to uradio čovek koji, eto, ima neku situaciju koja je zaista sam sa sobom čist?
pred svim tim. Negdje bi objasnio i rekao, ma baš me briga, ja znam, evo, ne vidi se ništa, ali prosto čini se da i oni vide i da su negdje svesni da su njihovi argumenti slabi. Da li je svestan on toga da je to prosto postalo toliko providno i možda da se boji šta se dešava napolje? On sad to prikriva. Sigurno jeste, sigurno se boji. Jednostavno, to se vidi po njemu. On se odjednom povukao da je on čist pred svima nama i pred narodom. Ne bi se on odvajao. On bi sedao sa svima nama jednostavno. On je jednom počeo da, kako da kažem, da hejtuje mene iz nekog razloga. Jednostavno, jer sam ja rekla šta se desilo, šta ja znam. I od tada on nema lepo mišljenje o meni, jednostavno vidim ja to sa njegove strane, tu njegovu povratnu reakciju, odnosno ne reakciju, kako on jednostavno mene gleda, na koji način. Meni je samim tim sve jasno na osnovu toga, a kamo li da gledamo ove druge stvari, pričamo o drugim stvarima. Jednostavno, sigurna sam da je i on jednostavno vidi dok li je sve to došlo, koliko je sve to predaleko otišlo napolju. Je li ona... Smaj nekada, izvište prekidam, je li Smaj nekada požalila konkretno ti se otvorila po pitanju njenog odnosa sa Janjušem, da ti je rekla neku rečenicu koja prosto to sve zaista i onako iskreno i potvrđuje, ili ja navikli smo prosto da ona kaže, eto, ona zna da ima podršku svog oca, zna da sa te strane, mada se vrlo često i pitala kako će njen tata da reaguje na sve to što se dešava i sigurno da brine o tome. Jeste li imali razgovore na tu temu? Da, dok nisam prestala da pričamo, to je bila uglavnom jedina tema. Jedino smo pričali o Janjušu. Šta ti je govorila tada? Sve što sam rekla. On zašto mi ovo radi, to je stalno postalo pitanje. Sad je on ljut na mene, sad mi ljubomoriše, sad se ljuti zbog ovoga, ljuti se zbog onoga, šta ja sada da radim sa njim. Mio na veru, mio nešto, 100%. Osjeća on nešto, nije nešto više, ne mogu osjetiti tačno kako mi je rekla, ali ima nešto i sa njegove strane, verujem i ja to vidim. Jednostavno, kada sam je pitala za garderober i poljubac sa njim, ona mi se samo nasmjela, nije mi ništa konkretno rekla. Ja sam u njenim očima sve videla, nije morala ništa ni da mi kaže. Jednostavno sam rekla, ma ne, a smela se, samo ovako sakrila se ispod jorgana svaki put. Kada bi pričala o tome, to je sve klasika, to je istina, štipka, gurka, gleda u kamere, razmišlja šta će reći tata, tako da, eto, sve. Ono što su, o čemu se priča, to je istina i šta sam ja tamo rekla, to je tako. Ti si negdje bila među onima koji su i pokrenuli tu priču i kada reču o Janjošu i Ivani Šopić. Jel ti deluje da oni dalje, mnogi zadrugari o tome pričaju, da se njemu, pa hajde da ne kažemo i dalje sviđa Ivana Šopić, ali da možda i dalje pati negdje za njom i da mu samim ti možda smeta njena veza sa Stefanom? Pa... iskreno da kažem da je zaljubljen, možda na njemu ostala eto negde neostvarena želja, neka tiha patnja, tako je. Ja možda bi on sad volao da budem Stefanovo mesto, a ne da se, pošto sad jednostavno on je izabrao Maju nakon Ivana, prvo počeo sa Majom iz šale, da bi eto Ivanu dal prebole, dal da bi je napravio ljubomornom, ja ne znam, ali... Što misliš da je pre od ta dva? Da li je hteo čisto da uzvrati Ivani? Od Ivane smo imali i iskaze iskrenosti gdje je ona i rekla sve kako je i šta je. Šta misliš da je pre? Da li je hteo da joj to da je napravi ljubomornom ili da je izazove na neki možda korak da je vrati nekako? Mislim da je pokušao da napravi ljubomornom, da je povredi, ali jednostavno ona se odlučila, ušla u novu vezu, devojka nju to ne zanima. Pokušava je, kako on kaže, kroz neku sprdnju, eto da je bocne, ali jednostavno nema ništa od toga, ona nije uzvratila. To se iznelo na igri istine i, da kažem, samo je on ispod smješan u celoj to priči, Ivana ispravna skroz u tome, u tom odnosu, u toj situaciji. Je li poljuljeno negdje prijateljstvo Stefana i Janjuša upravo zbog toga? Videli smo situacije u kojima je Stefan i ustao i rekao mu da ne može na taj način da se obraća Ivani, jer je ona sada njegova devojka, dakle nije samo za drugar. I čini se da je to trenutak od kog je i Stefan postao razdražljiviji kada je reč o toj situaciji.
jer negdje i sam kaže da prosto ne može da odreaguje možda onako kako bi odreagovao da nije u zadruzi. Ja sam sigurna da Stefanu sve to smeta, da tu nema ni pod prijateljstvo. Oni tako pričaju, verovatno, i do linije manjeg otpora da bi zataškali te neke Stefanove reakcije, Janjuše, da je bi dolazilo do konflikta, jer znamo kako bi to bilo kada bi došlo do neke situacije, neko bi izašao sigurno napolje, da li to Janjuš ili Stefan, ovako lakše im je da se tapšu onako po leđima i kao sve je okej, okay. Malo se to zamere, ali ništa konkretno, ali nema to prijateljstvo, definitivno. A vidi, izguraju kako za drugari, u posljednje vrijeme se više govore, evo još ovih mjeseci i po dana, ali tako? Tako je. Šta je s ovim ostalim parovima u zadruzi? Edo i Dragana raskinuli su. Ja. Sinoć smo imali jednu vrlo ozbiljnu situaciju. Mnogi su bili itekako šokirani time što su navikli prosto. Ne da su očekivali od Dragane da će ona sada drvlje i kamenje bacati po Edu ili na bilo koji način ga diskreditovati, ali da će nešto ispričati i progovoriti. Međutim, ne samo što su očekivali, nego su bili iznenađeni njenom. Bane je rekao da je primetio da se tresla, da je uplašena. Šta si ti primetila? Tu si bila i blizu njih. Bila sam, da, u blizini. Jednostavno, Dragana je u toj situaciji bila jako neodlučna, ona se dvoumila i sve vrijeme razmišljala na jednu tačku, jer je razmišljala da li da iznese nešto, sigurno nešto postoji, to se po njoj vidi, da li da iznese to nešto ili da ne iznosi, ali naravno vidjeli smo je da je to svaki put upadao, krenuo je da priča cole, ljubavi, automatski je povukao, eto, uhvatio je, kako da kažem, na te neke emocije, on njega i dalje voli, vidjela sam malo prije, su se poljubili, ja kada sam čula, ja sam bila u izolaciji, nisam znala. Da su ponovo valjda zajedno ili su se pomirili. Eto, ja nisam ni znala, mislila, kad sam ja došla ovde, oni nisu bili zajedno. Neko mi je rekao da su se poljubili, tako da sam ja u šoku. Meni je to katastrofalno ponašanje. Jel mu prelazi preko toga što on možda nešto zna o njoj, oni su dugo bili u toj nekoj vezi, sigurno postoje razne prepiske, ko zna šta, da se boji da je ne ucenjuje nečim, da ja sad ne pričam na pamet, ali deluje da se zaista nečeg plaši. Ili tu stvarno postoje emocije i ljubav, ali ne znam kad te neko nazove takvim imenima, koliko tu... Iskreno da kažem, nisam mnogo uključila. Mislim, slušala sam ja sve to, ali jednostavno nije mi interesantno, jer kada neko stalno raziđe se pa se vrati pa se smije vidjeti, da su mnogo neozbiljni i ona i on, što je jako ružno i ima toliko godina koliko ima, jednostavno niti su mi interesantni više, niti me zanima da slušam šta se dešava tu, jer kako god, šta god, oni će se pomiriti. Da li to zbog realitija se toliko mire, Dragan, jer nema kuda, on također, pa eto sad, ajde, kad smo već tu, kad smo napravili glupost, i on kod kući, i ona kad se razvela, ili kako god, ajde da budemo zajedno, se pomiriti. Idu jednostavno linijom manjeg otpora, da im brže prođe ovaj period, a kad izađu, čisto sumnjam da će biti tu bilo čega. Kad pričaš o tim vezama u kojima se stalno mire, pa onda se svađaju, tu su i Mina i Mensur. Koliko je bilo teško sedeti pored njih svo ovo vreme? Mnogo. Jednostavno, u posljednje vreme su se malo primirili, ali dosta oni... To je, znači, Mensur drobi Mini non stop, Mina Mensuru, inati se... Šta pričaju jedno drugom, možda, dok mi slušamo ove neke druge zadrugare ili neke druge teme? Šta je to što drobe i zameraju i pričaju? To su tolike gluposti, banalne neke stvari, sitnice, zašto je ona, kada ona izgovori nečije ime, zašto si ti njega pomenula, seti se situacije te i te sa tom osobom, ili ona njemu, zašto si tamo, zašto gledaš, zašto komentarišaš tu temu, pa onda ona kaže, idem u sobu da se presvučem, on kaže, ostani ovde, sedi, ne zezaj se, ajde, nemoj se preslačiš, budi tu, ispoštuje emisiju, ona kaže, neću, onako nervozno, demonstrativno ustane i ode, on lupa, krenu da se vređe, jednostavno, katastrofa. Ne znam što da kažem, stvarno, oni su mi baš... Čudni su svi parovi u zadruzi, mnogo su čudni. Definitivno, ja sam joj večeras komentarisala da umjesto da im bude lepo i da bude lepo što su zajedno, izgleda da je njima strašno teško svima da budu i opstaju u tim vezama, ali dobro. Mijana, ja ću ti sada dati papir i olovku da napišeš pismo za drugarima. Pitao te je nešto, ej, imaš to, Mensur danas u vezi tog poklona sumnjao
je da je parfem, je li tako, i šminka, kako je to bilo od Jelene Pešić, je li tako nešto, je li to bilo sa tobom vezio sam? Dobila sam od Jelene neki setić, paleticu neku. I odmah su počele neke sumnje i... Ili ne? Pa malo, Mensur voli da bocka, on je takav, ja mislim. E, pa da, zato te pitam, zašto te je toliko provocirao za to? On voli, on je takav. Voli te, on sam posebno Jelenu. Ali dobro si se držala. Gledamo za to vreme tvoj profil.